12. maj. Koji maj? 12. a? 12. 12. Pa neki 11. Predivno. Ej. Lepo. Lepo je. 11 paklenih stepena. A sunce je gore. Nad ovim oblacima ne vidi se, ali šta hoćeš sad i da se vidi? Ajde, bitno je da ono sija, ej. Ono sija nekome. Radi grejanje na gajbi. Veruj mi. Nije ovo dobro. Tako mi Boga, ej.